Ono što nismo očekivali, to je enormna vrednost zamućenja, znači za zadnjih 25 godina najveće procenat, odnosno najveće zamućenje koje se desilo na Krupcu je bilo 20 ENTU jedinica. Sada smo juče imali 76 ENTU jedinica. Naše postrojenje, znači sada ono što je malo drugčije, što je novina, naše postrojenje na crpnoj stanici Berilovac uspelo je da to sve svede na 0,5, odnosno daleko ispod jedinice koliko je dozvoljeno po parametrima za kvalitet vode. Mogu da kažem da sam stvarno ovime zadovoljan, znači pokazalo se da je svako da je ovo ulaganje, da je trud koji je tamo uložen, pokazalo se potpuno opravdanim. Znači, ono što interesuje pre svega one koji žive u Tijabari, i Tijabara i Pazar mogu da koriste slobodno vodu za piće, a ova situacija je pokazala da smo stvarno napravili, čini mi se, dobar posao s tim. U čitavoj ovoj situaciji trudili smo se da mi kao javno preduzeće pomognemo građanima koliko god smo mogli. Znači, juče od 7 do 24 časa naše pet ekipe su bile na terenu i crpile vodu iz podruma. I danas je takva situacija i verovatno sutra, prek sutra, ukoliko to bude bilo potrebno, stavit ćemo se sa tim. Naša mehanizacija je bila prisutna na nekoliko mesta, Poljska Ržana, Izbor, Mali Jovanovac i ja se nadam da će se ovo sve smiriti, da na kraju krajeva izlazimo iz jedne situacije koja nije bila prijatna.